Nema pata. To niko ne može. Gde će tamo? Evo ovde će. A, ovde smo spavali. Šaki? Ovde, a? Pa da. Na vrata opet, a? Nećeš to da spavkaš. Nego. Vidi Maja, gleda. Eno je kraljica. Daj mi rukicu. Neću da ti dam ruku. Daj mi ruku. Daj mi ruku. Da kažem, neću da ti dam ruku. Daj mi ruku. Ne glupiraj se, šta se glupiraš, ne razumijem te. Joj. Deš. Ne. Gde ćemo sedeti? Ne znam gde da sedem. Hajmo ovde. Da sedemo prvi. Ajde, ajde. Da sedemo za sto, što ovde? A što ovde? Malo, pa ćemo da idemo. Ma idemo za sto. Pa ne znam gde da sedemo. Ovde pred mene. Mare.